Karambol dešavao se u najgledanijem reality programu, a glavni akteri ovog užasnog karambola bili su Jelena Ilić Marinković i Ivan Marinković. Situacija toliko je eskalirala do te mjere da u jednom momentu Jelena je sačekala da Ivan sjedne, pa tako mu je prišla sa leđa, ščepala ga za lice i izgrebala noktima po licu. Ivan Marinković urlao je i vrištao je, a onda je obezbeđenje isklonilo Jelenu Ilić sa Ivana Marinkovića. Situacija je toliko eskalirala da čak i neki kažu da je možda vrijeme za njenu diskvalifikaciju, s obzirom da, tako se bar spekuliše po društvenim mrežama, dok ga je grebala, smješkala se. Javnost je ostala u neviđenom šoku nakon i, naravno, klipa na kojem Jelena Ilić napada Ivana Marinkovića, pa tako su komentari po društvenim mrežama samo se nizali. Jednostavno, odnos Jelene i Ivana nikome nije jasan. Oni su 5 dana pred superfinale reality programa Elita 7 raskinuli zbog njenog odnosa sa Uroš Rajačićem. Međutim, Ivan Marinković je otkrio da su samo nekoliko dana pred Elitu Jelena i on bili intimni. Ivan je otkrio da su on i Jelena bili intimni i da je on joj pozajmio neki novac, pa javnost se pita kako su bili intimni kad je on govorio da joj nikada neće oprostiti, da nikada više neće biti sa njom, da je to što je uradila, da nikada to neće oprostiti, a onda se sazna da su oni bili intimni samo nekoliko dana pred početak Elite i to je naravno šokiralo milionski auditorijum. Međutim, kada je Uroš Rajačić ustao i otkrio neke stvari, javnost je ostala u neviđenom šoku. Uroš Rajačić otkrio je u najgledanijem reality programu Elita 8 da su oni i Jelena Ilić bili intimni u njegovom automobilu. Javnost nakon ovoga naravno ostala je u neviđenom šoku, pa tako su komentari samo se nizali na društvenim mrežama. Dok jedni komentarišu da možda Uroš laže, drugi komentarišu da govori možda istinu i da se zaista to i dogodilo. Sad, da li se to dogodilo, to samo znaju oni, a situacija u najgledanijem reality programu nikoga nije ostavila ravnodušnim. Momenat kada je Jelena skočila na Ivana Marinkovića pa ga tako i izgrebala, kada je i uhvatio se za facu, kada je Miljana pogledala, Miljana je skočila od šoka i govorila joj, šta je ovo, a Ivan je govorio da mu koža visi sa lica jer je izgreban. Javnost je ostala u neviđenom šoku, a traži se i hitna diskvalifikacija Jelene Ilić Marinković iz reality programa zbog njenog nasilnog ponašanja. I ovo nije prvi put da napala Ivana. I šamarila ga je nedavno u spavačoj sobi, a ovoga puta skočila je njega kao zvijer, pa tako počela da ga grebe po faci. Javnost je naravno u neviđenom šoku, pa tako su komentari po društvenim mrežama samo se nizali. Jelenu je ispratilo obezbeđenje, naravno, a mnogi se pitaju kakve će sankcije biti, da li će joj otići mjesečni honorar ili će biti diskvalifikovana. Javnost uveliko spekuliše o tome da će joj otići mjesečni honorar, ali da će ostati u reality programu. Kakav će biti njihov odnos nadalje? Šta je to što ćemo moći da očekujemo u budućnosti kada su oni u pitanju? Ispratit ćemo naravno. Javnost uveliko priča da će oni opet biti zajedno. Miljana čak je komentarisala da bi Ivan se oprostio Jeleni, da će opet biti zajedno i da nikada njih dvoje neće otići jedno od drugog. Javnost je tekako spekuliše, komentariše njihov odnos i ne prestaje da bruji o njima. Pa tako kada je Jelena napala Ivana, kada ga je izgrebala, javnost kaže ništa novo, sve smo to gledali. Ivan je preko svega toga prelazio, pa poslije pričao da najviše je voli. Tako će biti i ovoga puta, što god da mu uradi, on će biti tu za nju i uz nju, komentarišu ljudi po društvenim mrežama. Ali naravno, to što je Jelena počela da flertuje sa Markom Zecem, nikoga nije ostavila ravnodušnim, pa kažu neki, evo ga nova veza i odnos. Isto tako, Ivan je počeo da flertuje sa Brankom, pa tako mnogi komentarišu da li će on biti sa njom i da li mi ovo ćemo gledati neke nove ljubavne priče, iako su oni još uvijek zakonito u braku. Šta će biti od svega toga, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da propratimo. Ali jedan odnos izgleda poremetio je odnos Uroša i Aneli Jagmića. To je odnos Mateja i Aneli. Pa tako Uroš sinoć je i rekao. Znaju svi koliko sam ja podržavao Aneli, koliko sam bio uz nju i koliko sam podržavao Janjuša i Aneli kad su bili zajedno. Nisam znao da Aneli ima neke simpatije prema Mateji. Bio sam u šoku na žurci kada sam vidio ono što sam i vidio. Govorio je on. Rekao sam da treba da ide postepeno, da treba prvo da oni porazgovaraju o svemu. Ona me je... Njihova hipotetička veza je smiješna. Izgledaju kao mama i sin.
Kukala je za Janjušem, a sad odjednom Mateja. Stavljam tačku na taj odnos, odvajam krevete, on je meni Anđelo sa AliExpressa, govorio je Uroš, koji je bio jako mnogo šokiran zbog toga što je Anali u nekim simpatijama sa Matejem i on kaže da sada stavlja tačku na taj odnos, da ga je razočarala sa tim i da jednostavno uvijek je bio tu da podržava nju, da je bio tu uz nju, ali da ovaj odnos nekako ne podržava. Da li će oni popraviti svoj odnos, da li će opet biti u prijateljskim odnosima, sve ćemo naravno da propratimo. Uroš kažu neki kad god Anjel ima neku vezu i ljubomoran i želi nju samo za sebe da se druže zajedno i nekako kažu ljubomoriše i to mu ne treba. Komentara je naravno raznoraznih povodom svega ovoga, a mnogi se pitaju šta će biti u odnosu Mateja i Aneli. Da li će oni biti zajedno, da li će biti u vezi i šta nas tu sve očekuje. Javnost ne preseda broj o njima, pa tako neki kažu da ukoliko oni uplove u vezu, to će sve biti nekako sintetički i da njihov odnos neće biti realan i da tu nema ništa, da tu nema iskrenih varnica, ni iskrenih emocija, ni iskrene ljubavi, s obzirom da kažu ljudi to se naprosto vidi. Da li javnost ima pravo ili ne, jer mnogi su i pričali da Mate je ušao sa Anjeli u neku vrstu priče da bi bio tu, da bi bio interesantan, jer šta bi on bio bez neke ljubavne priče. To su neki komentari naravno po društvenim mrežama i to su komentari koji javnost ostavlja kao svoja mišljenja. Sve u svemu, ono što je šokiralo sigurno mnoge je odnos Milene Kačerende i Uroša Rajačića. Dok jedni spekulišu da je on ljubomoran zato što Jelena flertuje sa Markom Zecem, drugi ipak komentarišu treba mu nova priča i treba mu opstanak u realitiju da se dokaže kao alfa mužijak. To su neki komentari, pa tako neki kažu ušao je sa Kačerendom sada u odnos da bi pokazao sebe kao alfa mužijak, da bi pokazao sebe kao muškarčinu, da bi jednostavno dokazao da može da osvoji Milenu Kačerendu. Milena Kačerenda i sa njom naravno nema nikakve igre, je dobar i iskusan reality igrač i zna ona da prepozna reality priču i čak mu je par puta rekla da je ovo možda neki reality moment. I žena naprosto ne vjeruje u to sve, ali kažu neki godio je pažnja Uroša Rajačića. Kažu ljudi godio je pažnja, godio to sve oko toga što se dešava i godio je da Uroš bude prisan sa njom, da joj govori lijepe riječi. Da li će to odvesti negdje, to ćemo naravno da propratimo i da vidimo šta će da se tu naravno sve izdešava s obzirom da veliki broj ljudi komentariše da Milena Kačerenda ne treba da se upušta u bilo kakvu priču sa Urošem i da on nije za nju, da je mogla naći neku zanimljiviju osobu. To su bar komentari nekih koji komentarišu po društvenim mrežama, a naravno, ostavit ćemo na vremenu da vidimo i da ispratimo šta će se biti sa Jelenom i sa Ivanom, jer se baš zakuhalo i Ivan je već počeo da dobio batine od nje, da ona njega grebe, da skače na njega, da pokušava da bude jako nasilna. Naravno, Ivan Marinković jednostavno je i trpio to u reality programu Parovi, pa kažu neki trpit će to i opet. Da li će to biti tako, to ćemo naravno da ispratimo. Jelena Ilić je nedavno išamarala Ivana Marinkovića, a ovoga puta ga je i izgrebala, a od tih ogrebotina Ivan Marinković ima i rane po licu i kažu neki bio je i krvav. Jelena Ilić navodno kažnjena je sa mjesečnim honorarom, a kažu neki ukoliko naredni put bude bila još i nasilnija, bit će i izbačena. Šta će da se tu sve izdešava, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo i da li možda Jeleni smeta to što Ivan provodi vrijeme sa Brankom. Šta će da se tu sve izdešava i to ćemo naravno da propratimo. Reality tek je krenuo, a krenulo je zaista žestoko i jako i napeto i turbulentno i haotično. Šta nas to sve očekuje u nastavku najgledanijeg reality programa? Saznat ćemo sve kako vrijeme u reality programu bude odmicalo.